Jeste, ako tebi šaban. Devojko, lepo si ti to otevala. Znači, svaku narodnu emisiju nekog da imitiram. Mogu? Možeš, mene, bubice, možeš uvijek. A kako imitiraš inače? Lepo si ti to tako otevala. Slatko, fino I lepa si devojka. Dobro ti je pesma, ne bi ja to ništa zamerila. Hvala. Kako je rekao? Treba više da mešaš, da vrckaš. Kako je rekao Šaban, za naše potrebe. Za naše potrebe. Onako, imaš ti to sve za naše potrebe, muzičke I kako je rekao? Tak, vičer se. Ali Zorica je najjače, moram da kažem. Mogu Zoricu? Ajde. Pa Dragana. Mico, da ti kažem, koliko imaš godina? 19. Ne, ne, Zorica. Za godine ne pitam. Pa dobro da kao, ili kako se zove. A Dragana? Jao, ti si tako slatka. I tako lepo I elegantno. Čekaj, Dara. Aleksandru. Ajde. Nije mi se dopala ova pesma. U godnjoj lazi si bila, nisi bila dobra, nije mi se ovo dopalo. U lazi? To je Aleksandra. Ja ne znam drugačije nju. Samo to? Da, da. Spremi se za sljedeći čas. Ajde, to ću se spremiti. Spremi se za sljedeći čas. A moraš I Milan. A Milan? Spremno za drugi čas. Obudno se opusti, ja vidiš. A on je Mico I elegantno. Što je?